i stidem. Često i pod mikroskopom jedva da se vide. Vredni, spretni, okretni, maljušni su svi. A fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksi za kad vidiš ti, nemoj tajnu odati. Mikrotalasna. Dobro, deco, na današnjem času ćemo učiti o mikrotalasnoj pećnici. To je veoma poseban aparat u kome ljudi greju svakakvu hranu. Oh, wow! Ima li ikakve šanse da se i mi ovde zagrejemo? I to ćete saznati ako budete pazili na času, naravno. Wow! Jasno? Sad slušaj pažljivo. Slušam. Naravno, i mali fiksizi idu u školu kao ljudska deca, ali i roditelji ih nauče mnogo toga važnog. Roditelji fiksize vode u obilazak raznoraznih važnih sprava i uče ih kako da ih fiksizi održavaju u ispravnom stanju. Vole da im pokazuju kako rade kompjuteri, televizori, sistemi za igrice, bilo koji od mnogobrojnih kuhinjskih aparata kao što je šporet. S vremena na vreme se u kući pojavi novi aparat, nešto s čim fiksizi još nisu imali posla. Da nauče kako ta nova stvar radi, fiksizi se okupe i pročitaju uputstvo za upotrebu koje ljudi štampaju, ali skoro nikad ne nađu vremena da ga pročitaju. A sada je vreme da pogledamo magnetron. To je ono što emituje mikrotalase. A, znači hrana upija mikrotalase i to je zagreva. Tako je. A sada pogledajte pažljivo na levu stranu. Ura! Sloboda! O, Tom Tomase! Šta kažeš? Da gledamo crtaće? Ne mogu, moram da radim domaći. Onda ga uradi brzo. Iz nekog nepoznatog razloga, kad god počnem da radim domaći, ja ogladnim. Onda jedi brže. Ne, što brže jedem, pre ću morati da počnem da radim domaći. Već se ohladilo. Moram da zagrejem. Minut bi trebalo da bude dovoljan. Ovo nisu obične žice, one su... Masija, šta se događa? Izgleda je možda preopterećena mikrotalasna, može da izgori. Onda treba da bežimo odavde. Kako to da bežimo? Moramo da spasemo ovu mikrotalasnu. Simka i Masija su unutra. Simka, treba mi tvoja pomoć. Ti diš. A šta je sa mikrotalasnom? Kada se pokvarila? Pa šta ako se pokvarila? Važno je da se Simka i Masija nisu pokvarile. Vidi, ovde nema nikoga. Naravno da nema. Bile smo iza zida. Ne biste verovali šta se desilo unutra? Pa eto ga. Tom Tomase, zašto si stavio onu viljušku u mikrotalasnu? A zašto da ne? Zar se to ne sme? Zapamti, nikad ne stavljaj metalne predmete u mikrotalasnu. Ako staviš viljuške ili kašike, možeš da je spališ. A onda ni majstorčić neće moći da je popravi. Čak i tanka metalna linija na tanjiru može da napravi ozbiljne probleme. Takođe, nikad ne zagrevaj hranu u zatvorenim kutijama, kao ni flaše u mikrotalasnoj. I na kraju, ni ne pomišljaj da unutra kuvaš jaja u ljusti. Eksplodirat će. Izvinite, ništa od toga nisam znao. Nolik, a gde je
tebi bila glava? Zašto nisi upozorio Tom Tomasa na to? Danas nisi bio u školi. Sad ni ti to ne znaš. Nolik, kuda ćeš? Tebi govorim. A kuda bih išao? Moram da učim o mikrotalasnoj. A ja ću sada da uradim svoj domaći. Ali prvo ćeš da sedneš i jedeš, jel da? Ne, ništa neću da jedem. Prvo ću da igram igrice oko sat vremena. A Fiksi, za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati.